Program korektivne gimnastike za decu podrazumeva vežbe u cilju prevencije ili korekcije nepravilnog držanja tela, odnosno deformiteta stopala i kičmenog stuba. Oni se sve češće javljaju kod dece školskog uzrasta, a moguće ih je korigovati pre završetka rasta ili ublažiti posledice koje se kasnije mogu javiti. Došla sam na korektivnu gimnastiku da ispravim kičmu. Ovde radimo jako zanimljive vežbe za korektivnu gimnastiku i nadam se da će mi ovo pomoći da ispravim kičmu. Ovde radimo razne vežbe i najomiljenije mi je kada se penjemo na ripsto. Ovde učimo vežbe isto za kičmu i najomiljenije mi je kad se ovde penjemo i viskamo. Deca na ovim časovima imaju prilagođen program vežbi. I sami smo svesni da današnja deca imaju sve manje aktivnosti, da sve više sede, da sve više koriste neke druge sadržaje koje nemaju nikakve veze sa kretanjem, tako da su ovakav vid, da kažem, nastave vrlo koristan za njih. Pre svega radimo na prevenciji i otklanjanju telesnih deformiteta kičmenog stuba i nogu. I evo, mi sa ovom grupom za sada sasvim solidno radimo, već nam je drugi dan. Radit ćemo naravno tokom celog zimskog raspusta. Ja verujem da će naravno, kao i svake godine, broj biti sve veći i veći. Korektivna gimnastika za decu organizuje se i tokom godine kao redovan program Sportskog centra Pirot. Časovi korektivne gimnastike za vreme božićne škole organizuju se u hali K, a tokom godine kao redovan program organizuju se na zatvorenom bazenu.